ovo što se sad dešava je jedna pažljiva artikulacija ove dobre, fantastične energije koja postoji među građanima, među narodom, koja treba da se iskoristi. Ona treba da se iskoristi da bi se sklonilo ovo zlo. To što sam ja rekao, da mi imamo plan, da i da taj plan ima određena opšta mesta, potpuno se slažem sa vama, ali mi ovde govorimo o opštem planu koji moraju svi da osete, da ga svi osete kao svoj. I ako budemo ušli u detalje, nećemo videti širu sliku. A šira slika je da mi moramo da pobedimo Vučića na nekakvim izborima za koje ćemo se izboriti da budu pošteni. Šta će biti posle toga? Posle toga ćemo imati vladu stručnjaka koja će da pripremi društvo za ovo čemu ste malo pre pričali, da kaže Boško Obradović šta ima i Borko Stefanović, da kaže i svi drugi koji misle, neki novi političari koji bi se pojavili sa novim politikama, ali fer je da jednom pružimo priliku svima. Podsjetit ću vas, mi od 2012. nismo imali pošten izbor. Nijedne. Dakle, vi ste imali Vučića samo u poslednjoj godini, 200 sati samo na RTS-u. Pa to skoro pa sat dnevno svakoga dana. Imali ste 720 laži na naslovnim stranama pisanih dnevnih novina. To je po dve laži u novini. Dnevno. Pa zamislite kako to sad, kako u takvim okolnostima da se ne pokušate da dođete u normalu. I sad imamo priliku. I ovo je sad jedna stvar koja mora da se organizuje i vodi jako pažljivo. Vučić je, od toga sam je rekao, ne znam zašto je u panici, to je više onako da izrazim situaciju u kojoj se nalazim, ali ja znam zašto je on u panici. On da je znao da će ovo da se desi, on bi raspisao izbore u oktobru i ništa ne bi bilo od nas sad. Znači u oktobru je on završio stvar, dobio to nešto, zvalo se legitimitet, ovakav ili onakav i gotovo. On je u panici jer je on sad po prvi put posle 6,5 godina u defanzivi.